kakva je moja čerka? Kakva? Pa ti da preturiš celu Srbiju, tako ne možeš da nađeš. Ko vita jela. Ima usta puna zlata. Vodu iz usta ne piju. Pa ono ovako kad hoće neki put da pokaže zube, znaš, on se kao malo nakašlje, ali svi popadaju od oduševljenja. A da nije jektičava pa ne mogu da se povrate. Nemoj da se zezate, neko će da tresne pa će se šalamuti. Pa ja će da udaješ? Moja. A nema takva prilika. Ima. Što je momak zajebao vek. Jezda je malo stariji, ali niki u selo s njega ne može se meri. Tvoju čerku već odavno gleda. Šta on ima da gleda moju čerku? Malo je stidljiv. Srami se da i priđe. Ma nema nikakvu šansu kod nje. Ona čeka profesori, inženjere, ona čeka farmaceuti, apotekari, doktori. Sekula je doktor, mislim za goveda. Potkiva tako da živinčino ne oseti uopšte. Dobro, gdje je taj Sakula? Sekula. Da ga ja malo ošacujem, znaš, da pogledam. Uzima časovi za šofera. Mnogo voli da šofira. Sekula! Tu će ti šofer šajbla! Dosta! Ovdje se radi o čovekovoj sudbini, a vama je to zajbanci. Gde ćete me, bre? Hajde ovamo! Hajde ovamo! Setu! Setu! Zajeba me kontra, Eto, to je taj Sekula. Mnogo dobar čovek. Sad je prvi put pao. Navikava se čovek na volan. Šta me gledaš, deda, bre? Nemo tako Sekula. Riga mečka možda? Ovo ti vidne, Bože zdravlje, tast. On ima devojku kivitu i jelu. Spasenija se zove. A usta puna zlata, iz usta vodu da ju piješ. Dosta, bre, ništaci jebi. Ženite se vi, udajte koliko vi volja. Ako vi treba harmonikaš, ja ću da vi sviram, a za debeo bakšiš.